pogledaš i nije lako ovim zadrugarima. Ne samo što treba imati priču, izmisliti priču i držati se priče konstantno. Dakle, treba ući u ulogu, što bi rekli, u tom i tom sam modu, a u prevodu znači treba ući u ulogu i odigrati ulogu do kraja. Evo ga, Gruja, on je ušao u ulogu žrtve. Nekoga koji je prevaren. Naravno, kaj bi se šalili. Treba da zaboravimo da je to otac dvoje dece koji je žive u vanbračnoj, skloni tu nogu, vanbračnoj zajednici, bez obzira, dakle, bio je u braku, dvoje dece, prevario ženu u realitiju sa Mimas i od tada se, onda je postao Grujas i evo ga sada, prodaje jaja, kako se kaže? E, dobro, da ne kažem, da ne psujem. Ne prodaje jaja, a ne prodaje ni bubrege, ali prodaje žvaku da je prevaren muž, prevaren dečko, pošto nisu u braku on i Mimas. I pogledajte, nije lako Gruji, Gruja mora da bude konstantno u toj ulozi, ulozi žrtve. Od sinoć je ušao u taj mod, a videli ste koja je nelogičnost u svemu, u stvari, da se vratim. Kako njemu nije lako? Tako nije lako ni ovoj dvojici, odnosno ostalim zadrugarima. Nije lako slušati igrača iz reality igrača, iz žlj kategorije. Dakle, onaj dno pa ispod dna. Ne podrum, nego ispod podruma. Koji vam priča i prezentuje jednu priču i ušao je ulogu u kakvu je ušao, a vi morate to da slušate i sada morate da imate živce za to. Da slušate te bljuvotine koje možete da raskrinkate ne u 5 dana, ne u 5 sati, nego da raskrinkate i sklonite tu to stopalo. Da raskrinkate i Grujas i Mimas u 5 sekundi ove njihove igranke. A ova dvojica i ostali morat će da se bave ovom bljutinom i ne u narednim danima, nego u narednim nedeljama. Sve dok normalno Mita Kita, ali za malo, odnosno Rajačić, ne bude našao novu devojku. U stvari, i onda će se pričati o Grujas i Mimas. Odnosno, bit će onda i Mimas žrtva. I Grujas i Mimas bit će žrtva, a i Mita Kitas bit će neko ko je navodno veliki zavodnik. Ali, kažem, opet nije lako ovim zadrugarima koji sve to posmatraju i moraju da učestvuju u celoj toj priči. Imaju dva izbora. Ili da se prime na igru, odnosno zbog svog honorara, i da zafrkavaju. Mogu da skloni to stopilo. I da zafrkavaju Grujas i Mimas, ali da se priča. Ili da ih ignorišu. I odmah da objasne, slušajte, vaša je igra toliko providna da nam je bljak od toga. Evo, kao što je rekao Đole, na primjer. Priča da ste me podudarali, jo? E, Đole, došli da baš smaraš, razumiješ? Ali ne, a to ti se... Znaš koliko smaraš, bro, ti pomeniš neke stvari koje... Aj, sam hvala taš video, gospode, dok su živjeli. Đole je izabrao ovo rešenje da se sprda sa Grujas i Mimas i da im kaže sve u lice. To će verovatno izabrati i mnogi. I samo od Grujas i od Mimas i od Mitas Kitas, pošto to više nije Mita Kita, ali zamalo, niti je to Rajčić, to je sada Mitas Kitas, zavisi koliko će trajati ova priča. Ti tu budeš sve. Što je, gospod, ti još podjelaš? Aj, Gruj, učer si gledao drugu, sad kao tu gledao. Šta sam gledao, budalo, cijelo... Ima... Da, da, pije, pije, zna.
Pa kako je to možeš? Znaš što mi je nijasno, kako ti nisi shvatio da ono smeće, tri godine ste u vezi, brate, ja ne znam kako nisi vidio da ono smeće, pro čoveka. Ali ovo ste u mini u braku bio, da vam nije slike da prodaje preko ovi pece. Ovo je to ljubo, što sam... Malo priča bi se ne podudara, grujo. E, Đole, došli da smaraš, baš smaraš, razumiješ? Ali ne, Acel, ti se... Znaš koliko smaraš, bet, te pomeniš neke stvari koje... Aj sam pokaš video, gospode, dok su živjeli... Koje slike budalo, to su Instagrama, retarde, glupovi slike. Ej, znam ja koje su to slike. Si debil, bet, šta ti znaš? Dobro, znam. Šta, šta je te uče da kažem, nego nisu da li... Pa pusti, budale. Ajde, reći. Kje debili, evo. Sam misli ja da pustim nešto, što, bože, svi znaju. Svi znaju oboje da je prevara i koje stavio. Ma, pusti, evo. Čekaj, ne, slušaj, o čemu priču, čekaj, za čas. Ajde, reci, dobro. Reci šta? A reci? Seo debili vefar ovdje. Rujo! Ali priča ti se ne podudara, ej, niste dobro smislili. Idi jebi se u dupi i čuti, eti. Pa pravo... Ajde, Đole, reci još jedno. I da vidimo, naravno, koliko će Gruja da izdraži ovoj igri. Pardon, Grujas, Mimas i Mitas Kitas. Svi znaju... Ma, pusti, bro. Čekaj, ne slušaš, o čemu pričaš? Čekaj, za čas. Ajde, reci, dobro. Reci šta? A reci? Seo debeli vefar ovdje... Grujo! Ali priča ti se ne podudara, ej, niste dobro smislili. Idi jebi se u dupi i čuti, ej. Seo debeli vefar ovdje... Grujo! Ali priča ti se ne podudara, ej, niste dobro smislili. Idi jebi se u dupi i čuti, ej. Pa prodaješ devojku preko ovni fans, a sad kukaš što je vat rekao da piče. Pa malo glupo. Priča ti se ne podudara, ej, niste dobro smislili. Idi jebi se u dupi i čuti, ej. Pa prodaješ devojku preko ovni fans, a sad kukaš što je vat rekao da piče. Pa malo glupo. Ej, on je peta sezona, ova osmica. Daj, bre, sad on kao kuka za nju. Druže, nemoj mi prodavati fore. Kad vide ne pali priča, beži. A ne, jaaa. Eti, druže, vas dvoje. Ovoj prode kao, on je kao sad kao tužan. Prodavo pičku, druže, na ovom fecu. Devojte svoje bivše. I ti sad kao tugeš i plačeš. Šta mi si plako kad je prodavala za 5 euro sliči? Bože ti, ma debil je ovaj letar, bre. Nego oće priču, bre, smislili su priču ekstra, bre, vidjeli, naći ćemo nekog jebača koji redu da jebe i... Prošla je priča za Mimu i za ovog Uroša, a za njega ne. E, previše mi je to ono kao, e, on se kupa go sa ovom, ostaje isto da prodaje dušu za pare. Da bi vratio se u kvacu si dugo. Vrato, oni bi se jebali da...